Da li to ima veze sa genetikom ili ne? Neko pobeli, neko ne. Ovi što pobeli kažu da dobiju šarma, naročito dame to znaju da prokomentarišu za muškarci. Pa dobro, na svakom, u svakoj godini menjaju se likovi, ali ono zašto se ti kose Dragane, zašto su ti kose pobelile, ne znam šta, ne znam, pa i muharem, sad došao i muharem, ali zašto su ti kose pobelile, druže, 76. godine sam se vratio iz vojske i snimio sam, ne kao drugi, nisam snimio dve godine, nego uopšte čekao sam da bude prazan prostor. Pa kad sam došao iz vojske, zašto su ti kose pobelile, druže, i Pedom sindikata, show, koncert, tada je bilo... Posle vojske mogu da pretpostavim. Da vidim, da se podsjetim. Zašto su ti kose pobelele, druže? Zar i tebe nešto u životu muči? Zašto su ti kose pobelele, druže? Zar i tebe nešto u životu muči? Gledam te svakog dana, ulicom šetaš sam, u srcu mi je rana, jer ja sam bio mlad. Gledam te svakog dana, ulicom šetaš sam, u srcu mi je rana, jer ja sam bio mlad. Sreće
nečem.